Znaš šta je ovo? Pa valjda neko đubri. Ne. To je sve što nosim iz ove firme posle 20 godina rmbanja. A kuda to nosiš? Pojma nema. Ni kuću, ni šta ću. Pa me zanima šta ćeš ti da preduzmeš. Ja? Kao predsednik sindikata. Šta ćeš, kako ćeš da mi pomogneš? A hoćeš batake? Kakve batake? Pileće. Sutra stižu. Jedno pakovanje da ti damo kao jednokratnu pomoć. Pa nabiješ u zamrzivač. Ma nabijem ja tebe u zamrzivač. Pa te odmrznem posle 100 godina. Nek ljudi vide zašto smo propali.